U televiziji Novi Sad Neđo Gvozdenac zaposlio se 1984. godine. Bio je glavni producent programa NS+. Radio je na brojnim serijama i dramama. Najviše se angažovao na projektima i emisijama u dečijem, zabavnom i kulturno-umetničkom programu. Bio je poznat po tome što je uvek bio spreman na šalu, ali što je pronalazio rešenja i onda kada su svi drugi odustajali. Za zaposlene u Radioteleviziji Vojvodine njegov odlazak je veliki ljudski i profesionalni gubitak. Neđo Gvozdenac biće sahranjen u ponedeljak u 11 sati na groblju na Tranđamentu.